ja, ja sam IT robot. Ako je samo najbolje dovoljno dobro za vas, izaberite neki od naših moćnih telefona. Samsung Galaxy S, LG Optimus 2X, HTC Incredible S, Nokia C6, HTC Wildfire i očekuje vas bonus u iznosu od 6 mesečnih pretplata. A na poklon dobijate telefon i prepaid karticu. Imate nove prijatelje. MTS.